Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju Ni crno, ni belo. Danas ćemo razgovarati o umetnosti, o bibliotekarstvu, o tome koliko je kultura važna i koliko je važno da je promovišemo širom Srbije. Tim povodom sam u goste pozvala jednu divnu damu koju je teško najaviti. Naime, ona je direktor biblioteke u Malom Crniću, pisac, slikar, mnogo toga, čak ima i fantastične dramske uloge. Kada kažemo Danijela Milanova Božičković Radulović, koliko prezimena, ja mislim toliko i zanimanja. Danijela, dobar dan, dobrodošla. Hvala, hvala na pozivu, hvala na prelepoj najavi. Bolje vas našla. Jednostavno, nekako sada su dani kada se u Malom Crniću održava jedan jako veliki festival, ali sve vreme, Fedra, sve vreme, celu godinu biblioteka na čijem ste vi čelu neumorno radi, ima inovacije. Čak sam gledala jednu emisiju gde su roditelji došli i preselili se da žive kod vas u Malo Crniće. Zašto? Zato što su videli koliko je divna priroda, koliko su ljudi ljubazni, ali nada sve koliko je divna biblioteka i koliko je ljubazna bibliotekarka. To je ovako bilo interesantno. Obično ljudi hvale neke druge sadržaje, ali da hvale bibliotekarku i biblioteku, to je gotovo ovako bilo baš veoma zanimljivo i za gledaoce, ali za nas kolege novinare. Da, tako reći, nemoguća misija da se na takav način gledaju biblioteke, jer negde je u svesti većine ljudi kao biblioteke su neke sive građevine zaparložene. Na sreću, u Malom Crniću to nije tako. I opština zaista puno sredstava ulaže u rad i u napredak i unapređenje rada biblioteke, ne samo biblioteke, uopšte ustanova kulture i drugih ustanova, ali naravno ja sam kompetentna da govorim o biblioteci, tako da smo u prethodnih nekoliko godina mnogo uradili da biblioteka prati moderne trendove i tokove i da bude zanimljiva čitaocima, korisnicima, ali prvenstveno deci, jer nije fraza da su deca budućnost i da zaista u njih treba ulagati prvenstveno u vaspitanje, obrazovanje i u kulturu. Danijela, pored toga što radite sa tom decom koja dolaze u vašu biblioteku, vi ste i sami privatno, evo to ću da otkrijem našim gledacima, odgajali troje dece koji su veoma uspešni, koji su školovani, obrazovani, vrlo su uvaženi u tome što rade i čime se bave. Ja znam da to tema koja ne voliš ti da ste da, evo da pređemo na ti, ne voliš da se priča, ali zaista troje dece, jedno od te dece je i na naslovnoj stranici ove knjige Srpkinja, evo i to ću gledalcima da otkrijem. Ova knjiga je neko koje evo se odmetnuo u to da krene put da poveže staro i novo. I vi ste prvi koji ste stavili zastavu pre nego što je naša zastava bila viđena u Ujedinjenim nacijama i to znam, evo, to nisam htela da kažem, da ću reći u emisiji, ali kada se knjiga pojavila, znači, zastava Srpkinje, Srbija ide napred, posle toga se, evo, nekako, to su te sinergije koje nas povezuju i pojavila u Ujedinjenim nacijama. Eto, divan podatak koji mi zaista mnogo znači emotivno. Nisam znala to, ali na korici jeste moje prvo dete, prvorođeno dete, ćerka, ali nije samo jedno dete na korici, jer tu je zapravo i njeno dete, znači i moja unuka, da. I evo da pojasnimo na gledalcima. Tvoja ćerka nosi na zastavu Srbije sa velikim ponosom, ide napred, a pored nje ide njena ćerka, odnosno unuka koja nosi srpsku narodnu nošnju. To je ono, spoj tradicije, spoj prošlosti i budućnosti, da imamo korene naše. Nešto čini mi se na čemu i biblioteka i ti lično radiš, da održiš to i Dani Đure Jakšića i Fedras. Ja samo ne znam odakle ta energija. To je ta energija žene koja provejava kroz ovu zbirku poezije. Pa ja mislim da ono što nam priroda i Bog daju da to posedujemo i da to ne može da bude ni više ni manje, ali da je velika sreća. Kažu da je sreća, da je čovek srećan kada dve stvari uspešno ima. Jedna je da živi u porodici
koju voli, sa nekim koga voli, a druga je da radi posao koji voli. Eto, ja imam obe te ispunjene sreće i zaista volim svoj posao. U stvari, to nije posao, to je zadovoljstvo i taj rad sa mladima, jer sam učiteljica, naravno već mnogo duže i više bibliotekarka, ali imam tu sreću da sam nekako na rukovodećim funkcijama u biblioteci i da mogu da organizujem rad onako kako mislim da treba, a to sve, svakako jeste prioritet rad sa mladima. I imam zaista tu neku goruću strast za time što mislim da znam da radim i imam sreće opet da sarađujem sa divnim ljudima koji prihvataju to, koji isto posjeduju sličnu neku energiju. Tako da je, što se opštine u kojoj sada živim i radim, malo Crniće tiče, mi imamo stvarno izuzetne kulturne aktivnosti i dešavanja, manifestacije, kao što je Fedras koji uskoro počinje 14. oktobra, završava se 22. zapravo počinje danom opštine, kada smo domaćini najboljih predstava u Srbiji šire. Pre toga prethodi nedelja, Dečija nedelja, u kojoj biblioteka naravno učestvuje i sarađuje sa vrtićima, sa školima, tako da su aktivnosti tokom cijele godine, evo ovo je sada aktuelno, naravno posle stižu neki drugi dani koje treba obeležiti, neke nove aktivnosti, ali neprekidni, konstantni rad je uvek u našem mestu i stvarno mogu da se pohvalim uopšte sa saradnjom i sa time kako mi funkcionišemo. Danijela, ali pored toga i Fedrasa, koji je zaista izuzetno jedna velika manifestacija, koja i organizacija je ogromna, kada svako večer su predstave, preko dana su drugi kulturni sadržaji gdje dolaze različiti umetnici. Mnoge promocija knjiga se odigravaju u istom tom periodu. Faktički dani kulture. Dolaze umetnici iz cele Srbije. Ali, pored toga, pored biblioteke, 12 knjiga koje si napisala i objavila, to onako nekako deluje sad ovako lagodno kao reći 12, ali 12 knjiga je ogroman rad. Pored toga, fantastične slike, mnoge brojne glumačke uloge koje su eto nastale slučajno, ali obično kažemo nema slučajnosti, dizajn, primenjena umetnost, haljine, marame i kišobrani. Kišobrani su se našli širom Evrope kod mnogih poznatih ličnosti, čak su se i neki veliki brendovi zainteresovali jer im je ovo vrlo interesantno. To više nije ni samo slikanje svila, šal, nego i kišobran. Pa da, ja mislim da umetnost treba da izađe na ulici, treba svima da bude dostupna. Prošlo je vreme velikih galerija sa masivnim nameštajima gde će doći ljudi gledati to. Mislim, neko novo vreme i neki novi tokovi i ja sam žena koja voli lepo, kao i svaka žena, voli lepo da vidi, lepo da obuče, lepo da obuje, lepim da se zaštiti. Tako da su mi ovi kišobrani prvo lepi na oko, drugo unikatni, a mi žene volimo da budemo, da jedine imamo i muškarca, a i kišobran. A druga stvar... Ovo je interesantno, i muškarca i kišobran. Znači, to je nekako jedna... to je neka fina paralela. I muškarac treba da štiti ženu, da, i kišobran također. I neko bi rekao, kišobrani su se desili slučajno. Ja verujem da slučajnosti ne postoje i da je sve neki veliki plan, da smo mi kockice jednog velikog savršenog mozaika. Kišobrani su se desili i kada se prvi desio, desio se tako što sam oslikala suknju drugarici, a onda je drugarica pokazala svojoj drugarici, pa sam počela to, eto, i da radim. A onda je drugarice rekla, jao, slušala sam vremensku prognozu, najavili su kišu. Koji kišobran bi mi išao uz ovu oslikanu suknju? Ja sam rekla, pa naravno isti motiv. Tako je nastao prvi. Kod prvog se nešto desilo. Ja sam se zaljubila. Zaljubila sam se u rad na tome. I u pružanje energije i emocije upravo tom platnu koje je zategnuto i koje nas štiti na onaj način. I ta zaljubljenost i kod 200 kišobrana koji sam
nedavno uradila, nije prošla. To je interesantno. Znači, prave ljubavi ne prolaze. Ne prolaze. Ali o tome, znači, ne piše samo o književnosti, nego mogu i kišobrani da nam to, to pokažu. Nekako moje omiljena je crna boja, ako to je uopšte boja, i ljubičasta. Međutim, nekako mi ti ljubičasti kišobrani stalno izmiču, ne znam zbog čega ostaje mi ovi crni. Evo, recimo, ova je fantastična, to se vidi na kameri u totalu, koji je oslikan Beograd. Da. To je vrlo specifično ono što karakterističe bude za Beograd. Pa eto, da, i neki važni detalji iz Beograda koji su i prepoznatljivi, naravno, a kod mene se pojačava, naravno, da volim Beograd, volim Srbiju, volim svako i najmanje i najveće mesto u Srbiji, ali sam ovih dana baš emotivno jače vezana za Beograd, zato što moje najmlađe dete upisalo fakultet, ajde da se pohvalim, pa sam po treći put ponosna majka studenta. To je fantastično. Inače, Danijela, ti si član Udruženja književnika Srbije, često si viđena na mnogim promocijama, samo organizuješ promocije, pišeš, obično imate i neka takmičenja koje su za autore da mogu da pošalju na konkurs, pa se prave određeni zbornici. Mnogo toga značajno za kulturu, ali ima nešto što, evo ovako, u ovoj emisiji ja volim da predstavim i ličnost, ne samo rad, što mi je kod tebe karakteristično. Frida Kahlo je negde tvoj omiljeni lik i sada se na tu Fridu Kahlo nadovezuju kišobrani. Koliko nam je potrebna podrška i razumevanje od drugih? Koliko je danas empatija nestala ili opstala? Nestala je u velikom procentu, nestala je empatija generalno, ali postoje ljudi koji su slični nama i kada ih prepoznamo, kada ih pronađemo u tom mnoštvu ljudi bez emocije ili bar bez emocija koje mogu da dele, da šire, da povezuju sa drugima, onda ih zaista treba čuvati i negovati kao najveću dragocenost. I zbog toga su ti kišobrani i ta Frida Kahlo koja je opstala, jer mi danas sve žene u Srbiji, Srpkinje, opstajemo kao Frida Kahlo. Je to poruka i ove zbirke? Jeste, jeste. I Frida Kahlo, i to naravno nije slučajno. Ja se divim njenoj energiji, njenoj hrabrosti, njenoj borbi sa bolešću, sa bolovima, da stvori umetnička dela i da se raduje životu svakim dahom. Možda je nekada potrebno da čovek shvati šta znači ostati bez nečega, da bi znao da ceni ono što poseduje. Ali što se tiče Srpkinje, to nije samo zbirka poezije. To je i zbirka mudrosti, srpskih narodnih mudrosti. Slušam često i čitam popularnu psihologiju i neke mudre misli. Pa sve te mudre misli koje su sada jako moderne zasnivaju se na našoj mudrosti, na mudrosti naših starih. Ali ovde, pored tih starih, imamo i jedan jako važan rodoslov. Od unučice pa unazad do toga ko su bile prabake, ko su bile te žene koje su čuvale Srbiju, koje su čuvale identitet, koje su čuvale kulturu, koje su sačuvale porodicu. Jesu to te žene, Lavice, ja ću ovo da pokažem kako to izgleda. Ovo je, znači, slika koju to su te radila. Žene Lavice. Ovde žena golim rukama kroti jednu glava. To je meni vrlo, vrlo interesantno. O čemu se tu tačno radi? Odakle ovaj motiv? To mi je motiv koji je nekako izašao pored suncokreta, Fride Kahlo i svega onoga što si ti. Ona ima tu haljinu od suncokreta, ali da. Ona je ukrotila lava. Rekao bi neko, ali lavovi ne žive u Srbiji. Žive. Žive i lavovi i lafovi i lavice. I to je upravo ta bujna, vredna, domaćica srpska žena koja kroti, ali to radi na jedan mio, nežan i potpuno ženski, ženstven način. To je interesantno zato što je ta slika, to je jedan arhetip koji je poznat u psihologiji i nekim duhovnim disciplinama. Ja sam se veoma iznenadila kada sam videla ovu ilustraciju, odnosno sliku. Cela je, naravno, zbirka obeležena i drugim slikama, ali meni je ova ostavila važnu poruku. To je kolektivno nesvesno progovorilo iz mene, da.
O tome sam i mislila. Ovde ima i nekih slika koje govore i o porodičnom životu i nekih, da kažemo, pisama. Nešto što je potpuno drugačije. Nije klasično, da kažemo, ne mogu da kažem da je to zbirka, ne mogu da kažem, znači to je sve. To je malo više, to je neka naša suština. Neka suština, neka naša genetika. A u čemu je suština? Suština u tome da treba da negujemo ono što jesmo, da se ne stidimo svojih korena, da ih spominjemo i da, naravno, gledamo u budućnost. Hoćemo li da pročitamo ko su bile te bake? Hoćemo. Ajde, evo, to mi je nekako, ostalo u sećanju, jer to je sačuvati od zaborava svoje porodične korene. Te neke žene koje su rađale, čuvale, obrađivale zemlju, školovale decu, slale muškarce u rat, dočekivale. Vredne su svake naše reči. Apsolutno, potpuno si u pravu i naravno, po pravilu svaka knjiga se posvećuje nekome. Evo kako zvuči posveta. Što ne ide iz srca, ne ide ni k srcu, srpska narodna. Da se ne zaborave one bez kojih ni nje ne bi bilo. Danica, a skurđela. Petkana, kurđela. Olga, navrbaba. Marica, čukunbaba. Zagorka, prababa. Danijela, baba. Saša, majka. Mojoj unuki Mili, Sašinoj i Nemanjinoj Janković. Divno, eto, Mila je neko ko je sada ovde i na naslovnoj strani, ali i neko ko nas vodi u budućnost. Tako da, da se ovo sve što je Danijela, baka njena, uspela, to će ostati i za buduće generacije. I evo, imamo čak i knjige, evo, to ću isto da pokažem našim gledalcima, koje su za decu i to je jedan segment koji Danijela nije u svim svojim životnim strastima zaboravila. Ljubav prema deci, ljubav prema umetnosti, ljubav prema životu. Da, eto, kako održati porodicu na okupu. Tako što sam sa jednim detetom pisala, drugo dete mi je radilo ilustracije za knjigu, treće dete je dalo naziv i tako. Tako se mi držimo zajedno. Danijela, odakle izvire ta energija tvoja? Ta kreativna, stvaralačka. Kad god te sretnem, uvijek ima nešto novo i uvijek nešto radiš i uvijek si nasmejana. I uvijek je osmeh. Da. Uvijek imam to. I uvijek je biblioteka i uvijek su deca. Mislim, ja to ovako spisak deluje kao da nešto hvalim, ali to su činjenice. Često sam svedok, ja nekad prosto dignem ruke i kažem ja ne mogu da pišem, ne mogu to, a ti... Uvek. Pa mnogo sam čitala Šekspira. A Šekspir kaže, što bih pametnije radio ovom ludom svetu nego da se smeje. Da, svakako Šekspir je mnogo toga rekao, ali ovo su aktivnosti koje su zaista velike. Pričali smo malo pre o kišobranima, da se vratim toj temi. Rekla sam da su popularni u Parizu. Kako su oni stigli u Pariz? Šta se tu desilo? Jesi putovala pa ponela ili šta se događalo? Književni susreti? To mi je ovako ostala enigma. Pa, bit će književnih susreta, ali ovo je bila jedna privatna poseta Parizu. Morala sam da odem u Pariz. Inače, imam animozitet od knjiga o kojima svi pričaju, o filmovima o kojima svi govore. Ja to uglavnom i ne čitam i ne gledam. I onda kao, Pariz, grad svetlosti, najlepši grad na svetu, ali me je put odveo tamo. A to je ono što kao ne želiš na krediti, to se sačeka. Uvek, po pravilu. U trenutku kad sam sletela u Pariz, ja sam ostala bez daha na najlepši mogući način i moja duša je pevala. Sve vreme od puta od aerodroma do smeštaja, bila sam nekoliko nedelja u Parizu i sve mi je bilo prelepo i to je jedino mesto na svetu gde bih želela da živim osim u Srbiji. I onda kad me pitaju šta ti je najlepše, Luvr me oborio s nogu, Montmartre sanjam i pesme sam mu posvetila. Ima i neke, ja sam videla neke divne slike. Ima svega. Na Jelisejskim poljima sam pila koktel, ispod Eiffela također šampanjac i sve to prelepo. Ali ja ne znam odgovor na pitanje šta je to. A sada sa jedne blage vremenske prostorne distance mislim da je to sloboda koja se osjeća u vazduhu, da možeš da budeš
baš ti takav kakav jesi. Takav kakav jesi. I da si potpuno slobodan, možeš da budeš i mali, i veliki, i mršav, i debeo, i našminkan, i u majici, i u zimskoj jakni na 40, ali niko neće popreko da te pogleda. Dakle, sloboda je ono što udopunjuje celokupan tvoj rad. Slobodu je volela i Frida Kahlo. I to je nešto što je nju karakterisalo. Neki putovnički duh, što mislim da postoji i kod tebe. Jako bez, se ti smeješ, ti se uvek imaš nešto inovativno i uradiš. Kada svi kažu, ja, opa, nemoj, to je kompliment. Kažeš, ne, to ćemo, baš ćemo to da uradimo. Da, da. A znam da i u štiklama ideš po polju da skupiš suncokrete i da obraduješ svoje sagovornike. To je interesantno. Pa, bez slobode nema umetnosti, bez slobode nema kreativnosti. Sloboda nema veze sa granicama oko nas, sloboda ima veze sa onima u nama. Znači, moraš da imaš petlju, moraš da budeš hrabar, da uradiš nešto. Ako se držiš onoga, ako neko uradi, i ja ću. Nema ništa od umetnosti. I umetnost zaista spašava svet i spašava čoveka i njegov unutrašnji svemir. I mnogo je važno da nam umetnost bude približena na bilo koji način, crtežom, na salveti, na kišobranu, u ovom slučaju, poezijom. Ja primećujem da je poezija počela da se čita, poezija počela da se sluša. Prethodnih godina poezija se samo slušala na tim promocijama, a i onda čini mi se samo je svaku sebe slušao. Međutim, vidim da je sada postaje moderno da... Da li je to moderno ili je to, pošto ti radiš i sa decom i sa ljudima u biblioteci i sa umetnicima, pa imaš te različite povratne informacije, da li je reč o tome da je moderno ili da je nama svima potrebna ljubav, da je potrebno da potaknemo te svoje emocije? Kada kažem ljubav, mislim i na ljubav kao jednu univerzalnu kategoriju, ljubav i prijateljstvo, ljubav prema svojoj zemlji, prema drugim ljudima. O čemu se tu radi? Da li je to od poezija nadomešćuje taj nedostatak te empatije i ljubavi u savremenom ovom svetu? Pa da, moguće da je tako, jer poezija je sublimacija raznih emocija i sve ono što čovek može satima da priča, to je rečeno ako je pesma dobra i ako je prava, naravno, u nekoliko reči. I zaista poezija spaja ljude. Ja sam doživela neverovatnu stvar. Imala sam promociju prošle godine sa bibliotekarkom, bilo je 25 promocija. Da, to je knjiga o kojoj nismo stigli, nama je emisija bukvalno na kraju. Knjiga Bibliotekarka, evo ja ću je pokazati ovde, a posle ćemo to i slikati, govori i o tvom zanimanju i o događajima, nekim izmišljenim, nekim autobiografskim. Tako je, tako je. Gde su i neke prijateljice su se povezale. Evo, ja nismo imale priliku da tu knjigu predstavimo. Ti si predstavila kod jedne drage koleginice ovde u televiziji. Sada naknadno, evo, mogu da kažem da je knjiga odlična. Drugo izdanje imam, primala sam priliku da pročitam. Da, dva izdanja. Novembra će biti objavljen i nastavak Bibliotekarke, drugi deo. I na jednoj promociji Bibliotekarke baš sam bila napisala srpkinju, naslovnu pesmu iz ove knjige. Ja sam stala ispred publike, počela sam da govorim tu pesmu. I u jednom trenutku žena iz drugog reda kreće da plače. Ali ne da plače, nego lije suze. Završavam pesmu, ona ustaje. Promocija je tek počela. Grli me i plače. Ja je isto grlim, a ona kaže... Nje znaju hrašo srpski, no tak baljšaja emocija. Ona nije razumela pesmu, ali je osetila emociju. E, to je poezija. Kako je emisija na kraju, hajde da čujemo tu pesmu koja je rasplakala i Ruskinju. Srpkinju. Srpkinju. Imamo toliko vremena za Srpkinju. Imamo. Jel možemo da čujemo ili Danijela, ali da ne bude onda da smo emisiju završili. Pa neka to bude... Neka to bude kraj emisije. Hajde da čujemo Srpkinju. Mi, koji imamo zemlju pod noktima, i ne smeta nam što se crni dok jedemo prstima. Mi, koji psujemo i pljujemo svece, pa im se posle klanjamo i izvinjavamo kad nas prođu gromovi iz grudi, jer samo smo ljudi. Mi od blata, žita, i zlata.
od hleba, masti i soli, od poraza i povijenih glava, od preispitivanja, da li je odluka prava, jer izbor uvek postoji. Samo Bog zna koji je bolji. Mi, od bolnih kolena, od ispucalih stopala, od zastava i pesama, od salamure i koljeva, od krompira i čorbe, od šljiva, mi, kojima su menjali ime zemlje u kojoj smo rođeni, a nisu nas ni pitali. Mi, kojima nameću kolektivnu krivicu, a ni mrava nismo zgazili. Mi, koji plačemo na veselju od sreće i pevamo od radosti, grudima jurišamo na metak, ludi od hrabrosti, hrabri do ludosti mi, sa čudesnim smislom za humor i repom na svakoj reči mi, sveznalice i neznalice, mi ponosni, prkosni, licemerni, naivni, glasni u kafani i nemi u kući. Zbog mira i očuvanja doma i onoga što u svetu nije na ceni, ali kod nas još uvek postoji i zove se porodica. I poštuje familija, slave, venčanja i sahrane nas zbliže i približe i priviju na grudi. Sve te ko smo i čiji, ko su naši preci, pa krene iz džigerice preko rebara, kroz dlanove i butine da cepa i kida i dobuje u ritmu koji živi u grudima dede Solunca i onog što je prešao preko Albanije, Dunava, Drave, Drine, Vojvodine, Kosova i Metohije i srastu nam stopala u svinsku kožu opanaka. I ruke se stope u tu sliku seljaka i junaka, stvorenih od sećanja i planova, pradedova i praunuka. A jednog dalekog dana dete će u prašini pronaći knjigu i pesmu koju je pisala baka, dok će u njegovim venama teći krv srpskog seljaka i kucati srce srpkinje. Bravo, Danijela. Hvala na ovom divnom završetku i zaista jedan rezime o svima nama. Hvala puno. Hvala. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Vidimo se ponovo za 7 dana u isto vreme, na istom mestu. Ostanite uz vašu televiziju Kopernikus.